Jovana Jeremić je to onda failovala. Ako je ona samo statično sedela i odgovarala na retorička pitanja, to nije dovoljno. Znaš šta je problem? Ona ima previše poštovanja prema Vučiću i ne sme da ide da se obuče u triko ovaj zeleni. Mislim da je možda došla do te faze da bi trebalo možda gosti da rade čudne stvari kod nje. Pa, na primer, Vučić da dođe u zelenom trikou. Ili Šešelj. Ili Šešelj, na primer. Zavisi to scenu. To je program koji bih ja platio da gledam, realno, Šešelj u zelenom trikou. E, to bi bio reality.